Oh my god. Dobro jutro, Kjer. Psst, ja sam vaš. Psst, ja sam vaš čovjek. Psst, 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 psst. Pst. Ribice, ribice, ribice. Nemoj lajte, ja sam tvoj čovjek. Nemoj, ja sam tvoj čovjek. Psst, psst, psst. Ja sam vaš čovjek. Dobro, aj sad dosta. Čuj, biš, biš, biš. Ljudi, niko još nije ustao. Znači, izlazak sunca je toliko dobar da ono, baš me briga, boli mu za spavanje. Nemamo da propustimo ovo. Kad planirate nešto da snimate, da slikate, uvijek vredi ustati na vrijeme, uvijek vredi ustati tamo kad izlazi sunce ili tamo kad zalazi sunce. Juče nisam uspio da uhvatim zalazak sunca zašto je padala kiša, ali vjerujte mi, bilo je vredno ustati u 6 ujutru. Ljudi, malo smo ove testirali trtinete offroad. Vesće, ovaj njegov je, brate, baš strado. Nema to? Ča? Taj zvuk. I pa ne znam zašto nijem iskreno. Evo ga, tu je. Ajde, sad malo i veske voza. Evo, znate kakav sam kadar malo presnijem, bukvalno ono. Suze mi idu. Wow. Wow. Ja skinuo si već, a? Vidi ovo. Au, brate. Da odvadim blata malo. Neka. A nije to ništa. Ta Kinezi kad naprave, bok te. Da. Ja sam ga koristio. Ajde. Kaplje. Ne. Ne, kaplje. Ne, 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 ne. Oh my god. Brate, uništit ćemo Vesiću kuću. Nije strašno, nije strašno. Uništili smo veću kuću. Kada će neko pom sebe mogu bi oprat svoje trtine. Aj, javre. Znači... Nije kao u dajner, ovo... Dajner na aparatima, a? Da. Ovo je kadar za mamu. Znači, mama, molim te, vidi kakvu ćerku imaš, domaćicu. E, ćerku malo vrljaš u sebe. Dobro. Zašto? Ok, ko su ovi ljudi? Ajde se vratim na početak. Kaži? Znači, mi smo se pogubile kad su vas idali. U dajneru su nam prišle dve devojke, Jana i Mina. Rekli su nam da nas dugo prate na YouTube-u, kako im je drago što su nas sreli. Glavno da skratim priču. Pozvali su nas da probamo najbolje palačinke u Zemunu. Znate mene, ja teško mogu da odbijem hranu i druženje. Sutradan smo se našli, baš smo se brzo sprijateljili i skontali. Ljudi, bila ima negdje na Zemunu, sad sam jela neke palačinke, moram da snimim pogled. BG noću lepa. Jednog dana leteću dronom po BG-u s noću i snimaću. Za sada, ovo će biti okej. Okay. Ali... My ears is kind of... Clean. Clean, brad. Nas pro mojih su clean dosta. Što neko on je pravo u ovoj mašini za veš? A pravo je Dunavo možda. U glavi mi se motalo nešto što mi se motalo više dana unazad. Kako često ljudi i žele da se druže i idu na avanture, međutim uvijek imaju neke obaveze i nemaju vremena za iste. Šta ako napraviš dogovor sa prijateljima da ako ih pozoveš na neku avanturu, oni te ne smiju odbiti. I poslije ti moraš njima da se odužiš na isti način. Svi znamo da koliko god nemamo vremena, uvijek možemo da se izorganizujemo i ubacimo nešto što nije planirano. Thank you promise. Thank you promise. Tako, smo prijatelji, dajte pare. Ako ja vas pitam ili Goca za neku avanturu, vi ako pristanete i odradimo to, onda sljedeći put šta god vam da pade na pamet, iako mi ne želimo to da uradimo, moramo to da uradimo. Može. Može? Ili da bilo na sve.
Može. Da, ali mi smo bukvalno o tome pričale kako hoćemo da izađemo iz komfort zone. I onda se mi pojavili. Ali ne, jučerašnja situacija generalno jeste bila izlazak iz komfort zone i to što sam ja njoj rekla, okej, okay, idemo sad, znači ono, ili idemo ili ne idemo, znači ono, sve, na sve ili ništa. Ko će da prvi da predloži avanturu onda? Evo, možemo mi ako hoćete. Večeras idemo u Pade i ostajemo za vikend kod Vesića. ali moj propac, a mora da zovem menadžera da mu kažem da ne mogu da dođe sad na posao. Ovo će biti najbolja stvar ikada, vrata, ja ne mogu da verujem. Ti ćeš mene ubiti, ali ovaj, ja moram tebi, ja ne mogu sad da dođem na posao. Da, kad smo dolazili vamo, ja i god sam bilo pozvao, nemamo šanse da pristam. Nemamo šanse da pristam, nemamo šanse da pristam. Znači sad je zovemo šefa, da vam? Da. Halo. Reci, Ninče. E, ja. Razgovor sa menadžerom je dosta trajao. Pokušavali smo milion načina, milion izgovora smo smislili. Čak sam i ja pričao sa njim. Na kraju odgovor je dalje bio ne. Što ne znači da one nisu mogle doći jedan dan kasnije. Što se desilo? I sad se vraćamo nazad u Padej. Zapinjamo bijeg. Ljudi, već si u prvi put u životu praviš punjene paprike, tako? Prvi put u životu. Ja zovem ti, evo da proverim kako se to pravi. Tamo. Pa mama je napisala u poruci šta treba da uradim. Ljudi, spremio sam moje poznato jelo koje se zove, au, ja sam pretero, što sam dodao još i ovo. To je čorba, bijela čorba, puna povrća, puna testi, puna jaja i pavlake, i kukuruza, i povrća. Neko da ima kukuruza? Yes. Spreman je prvi obrok ako želite da jedete. Wow, momci ste. Da, momci su spremili. Moja čorba je gotova, ali Vesić čeka. Vesić namerno za sto bez ćoška da se uda. Ako si na ćošku, onda će se neš udati. Stvarno? Fino. Jeste jako fino. Nije dajner, ali može proći. Sad kad naraste cipija mala. O, kuvarski klipo je samo krenuo, a? Gordon Ramsay, Gordon Ramsay. U tagu ga stavim vodno. Ovo je ljudi dokaz da sam dobro skuo, nismo ništa bacali majke mi. Ovo je sve fali. Laže, bacio, već ću. Na. Ovo je sudove za pere. Ne, ja ću. Ne, opet ću mi se. Ne, opiste pošće, ne dozvoljava. Ja ću opet. Znači, usrećeš se kad boš vidio. Veske, gde ideš sada? Pa idem u WC. Da! To je cijela fora, bro. Bukvalno, stvarno moram u WC. Da ću ovaj ili ću onaj tamo? Ajde, najviše volim ovaj. U stvari, operem se ja ovde. Imam taktiku kako se... Ne snimaš, jel? Vidi, to je nešto što niko ne želi pričati o tome, ali treba i ja se isto operem. Znači, ipak ubaciš se. A, bre, tu vidi se. Evo ljudi, neko kuva, neko pere. Gotovo šta bi rekla... Što ja sam supervizor ovdje. Da. Ono, veska koliko imaš svetala, ko New York si, brate. Dobro. E, a znaš da imaš jedno ostavljeno? Ako mi se čefe nekde da dodam luster, ostavio sam kabel na tavo i samo mogu da dodam. Gde će stojati? Naš sam razmišljam, ako led trak je svuda okolo, šta misliš o tome, a? A led trak, ali možda menja boje. O, to mi ne, šta će. Nek bude bela, ali da može. To jeci, sad ću da stavim u sobu. Aj, to se usre! To si to uradio, bro! Aj, joj, ležak se upašao, veski, brate! Znam. Krije me što niste bili svi zajedno. Što se svi usrebno zajedno? Pa da. Znaš, još kako se uplaši, on se tako zapričao. Kako znaš da si uspio u životu? Kada ti upadaju, gasi se vode, ti uzmeš kiselu vodu i sipaš da bi otkravio. Sipaš da bi otkravio meso. Inače, mali fun fact, ovo za vodu, to je ovaj, normalna stvar. Stigli mi u centar, ja ono da uđem u svom poslu, onako da uhvati vrati. Oh, da. A kaže, nemaš danas ovaj, opljačkane prodavnice, jer koji mogu... Što kažu, neki Beograđani opljačkali? Nemoj da budemo sumničeni. Opljačkali prodavnice, ovaj. To se inače nije desilo dugo godina leto. Došli Beograđani lete s drona, sve snimili. Jest, sad ne bih me čudo zakucao milicija na vrata. Aaaa, uvred. Ali zato tu je video nadzor, ja. E, mi imamo dokaze sve. Da, lepo. Kad smo otišli, vratili se kući. Svote lepo unutra, pogledajte video nadzor. Sejte, sedno pokažem ja moj dron kako sam lepo snimao. Da. Sve lepo ću pokazati. Prvo večer smo napravili žurku, htjeli smo to vrijeme da ostavimo za upoznavanje, za zezanje. Nismo se toliko opterećivali sa snimanjem, sa vlogovanjem, tako da smo ostavili kameru i samo smo se zezali. I onda, tu se završava naša priča, ali ne happy endom, zato što smo se Goca i ja razbolili kao... Kao šta smo se Goca razbolili?
kao mačke bolesne. Ja sam dobio temperaturu, dobio sam rijetku stolicu, dobio sam sve i svašta, mi smo samo ležali u krevetu i ništa nismo radili. Jana i Mino su se spakovali, otišli su za BG, bukvalno se nisu ni pozdravili s nama jer smo mi spavali u krevetu, ono, nismo se ni oprostili koji ljudi, a smo se čuli kasnije telefonom i ono, ja da čekam pravimo sljedeću žurku, tako da... Generalno sam se baš iznenadio što su došli u Padej s nama i što su se tako dobro zabavljali i jedva čekam neke buduće avanture gdje ćemo svi zajedno se zezamo. Inače imali smo ceo neki plan za taj drugi i treći dan, međutim, samo smo bili bolesni. Bukvalno, evo, sad snijem ovaj voiceover, sad uskoro idem u Žednik i tek se sada osjećam onako 10% bolje, ajde možda malo više. Ovdje je baš loša, znači od jutra nismo ništa snimali, raspad sistem, gocu. Si ti isto loši dan, evo? Znači, evo ja sad ustao. Ustao sam da vlogujem i vratio se nazad u krevet, znači nije mi dobro. Sad će pa nam Veske, loži i Veske naš čuva, inače bi, ajde god se raspali sada. Veske, si ikad imao bolesnije goste? Ne, nikada. Gledajte, još mi namešta komp, ne, hlađenje mi baci boleto. A što kažeš, čime su mi zaslužili ovog Vesića? Vi svi na YouTube-u i ja kao prijatelja. Vesić je previše dobar. Trudiš se, a?